Free channel. Stigli smo do Alze, znači stigli je paket. Pazi ovako, dođi da vidiš. 4, 5, 6, a? 4, 5, 6. Ne, 4, 5, 9. 4, 4, 6. Ja ne verujem. Ljudi, ja nemam šta da kažem. Hvala. Hvala vam. Tu je, hoće ga probati. Kaže, zatvori vrata opet. Evo ljudi, to što ste izabrali, to sam uzeo. Ljudi, evo stigo sam, sredio sam se, malo, bio sam kao čuma, malo pre kad ste me videli ispred Alze. Ljudi, treba da boksujemo mikrofon koji ste mi vi omogućili. Stavili smo anketu za ovaj mikrofon i vi ste izglasali ni manje ni više nego Hyper Quadcast S. Znači, to je ova mašina. Ljudi, kutija, znači boksić, izgleda fenomenalno. Fenomenalno, još jednom. Ljudi, ajde ga otvorimo. Znači, inače RGB sam uzeo, kao što vidite, RGB. Sad ne znam da li menja boje ili ima neko dugmence koje omogućava da se menja boje, nemam pojma, to ću sve to sad da vidimo. Ljudi, čast mi je da sa vama otvaram ovo. Prvo, brate, mnogo mi se sviđa što su postavljali svašta nešto unutra. Uputstva, garantne listove, znači, stvarno, izde materine, vidi ga, logo. Ima ovo dugme za rupu za otvaranje, znači ima rupu za otvaranje, gurneš mu ga tu i gurneš mu ga i otvoriš ga. Brate, ovo je mnogo teško. I da, sviđa mi se, stvarno mi se sviđa, ne znam koliko će da vidite, unutra ima natpis. Znači unutra je ispisano svašta nešto, to mi se mnogo svidelo. Na videima koje sam gledao, stvarno mi se mnogo svidelo. Znači, odradili su ga, to sad treba da razaberemo. Pogledaj, stigli smo do ovoga da treba ga otvoriti. Fenomenalno, ljudi. Fenomenalno. U pakovanju dobijaš 2 metra kabla, dobijaš ovog džoku, ovo je sigurno za ruku. I, brate, ni manje, ni više, nego mikrofon. Brate, mili, kako ovo izgleda. Pogledaj ga, jebote, ljudi ponovo kažu hvala, veliko hvala, bez vas ja ovo danas ne bi imao. Ljudi, Hyper Quadcast S, zahvaljujući vama, hvala vam puno još jednom, hvala. Kaže ovako, ovdje ga tapneš i ovo radi, ovdje se čuje. Ja se iskreno nadam da se dobro čujem, da nije preglasno. Ljudi, ja nemam šta puno da kažem o mikrofonu, jer ne znam, iskreno ne znam. Par videa sam video. Znači, kao što vidite, probamo Hyper Quadcast S sa RGB osvetljenjem. Ima ovo podešavanje za levele, vidiš? Znači, tipa, ako pojačam level na maksimum, mislim da će da me čujete mnogo glasnije i da će svašta nešto da pokupi u prostoriji. Možda će da ozvanja, iskreno nisam siguran. Ja ću to da smanjim na minimum, otprilike, da se ja lepo čujem, jer u suštini ja treba lepo se čujem. Upalili smo, čini mi se, kardioid, to znači da bi trebalo najlepše da me čujete spreda. Ako krene mikrofon sa strane ili čak od pozadije ovako da pričam u mikrofon, ne bi trebalo mnogo da se čuje. Zapnete ga i ide face to face, čujem se s ove strane ja, sa leve i desne strane ne bi trebalo se čujem, to ćemo sad probamo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ovdje bi trebalo da se čujem malo tiše nego što je bilo spreda. I ovdje normalno, ovdje treba da se čujem normalno. Mi ćemo sad da stavimo na 360 stepeni. Evo ga, bukvalno sa svih strana me čujete, znači kako god da okrenem mikrofon, ja se čujem. To ti je 360 stepeni i to je dobro za, kažem, neko izdrkavanje i svađanje u prostoriji. I imamo stereo zvuk ti je, pošto pričam direktno u njega, trebalo bi da me čujete ravnomerno, ali to samo na slušalicama i mislim da je 2.1 sistem da me čujete levo i desno, znači sad me čujete normalno na oba zvučnika, dok ako pričam ovako trebalo bi me čujete samo na jednu stranu i
Ako okrenemo ovako, trebalo da me čujete samo na drugu stranu. Mikrofon ima anti-vibration shock mount, to je ovo sranje okolo. Tipa kad se iznervirate u igrici, roknete pesnicom o 100 i trebalo bi da ublaži. Mada, to ne ide baš tako. Najbolje je uz ovaj mikrofon, ali najbolje ruka. Dobra stvar kod ovog mikrofona što ima tap senzor za, rekao sam, gašenje i paljenje mikrofona. Vraćamo mi na naš kardioid jer u suštini to nama i treba. Ne vidi se mikrofon, ali tu sam ja. Kardioid je dobar zato što za gaming najviše, jer on prikuplja sve spreda dok vi tipkate pozadi. Ne bi trebalo da se čuju preglasno zato što opet ja tu dominiram sa glasom. I kažem ponovo, ja ne znam mnogo o mikrofonima, iskreno, ovo mi je prvi mikrofon, prvi pravi mikrofon i zahvaljujući vama ja sam ovo dobio. Hvala vam još jednom i obavezno bacite like, subscribeujte se na kanal, vidimo se u nekom live-u, u nekom drugom videu, možda i nekom unboxingu. Ajde, budite mi pozdravljeni.